tu važan oblik i boja? Znate, gospođice, najvažnije je da pokojnikova fotografija ne bude suviše mala i da je jasna. Da pokojnikova fotografija može da se preslika na porcelanu. Ma kakav pokojnik, ja hoću da se fotografišem. Na porcelanu? Da, na porcelanu s pravom tonerom. A to ne dolazi u obzir. Za pokojnike može, ali za žive ljude ne. A što se vas tiče što sam ja živa? Samo trenutak, molim. Šta je bre, buljičavac, šta bre, naničeš mašinu? A evo, motor možda? Ma, ne motor, malo dlak u brkovima, sve da ti iščupam. Ej, pazi, ispalo ti vatra. Umri, drkađio! Među kose devojačke. Dure može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje, nema ničeg joj, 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 joj. Dure može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje, nema ničeg joj. Dure može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje, nema ničeg joj, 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 joj. Dure može selo biti, nema šume, nema vode, nema zemlje za oranje, nema ničeg joj. Ajde selo, da selimo, gde ćemo ga naseliti, među mnoge devojačke, među mnoge devojačke. Čujem da polažeš za šofera. Ej, Miso, onaj malec, lepi su ti upisani. I da je poplava izbacila. Stanite, obojica. Srce mi je stalo. Kakva je ovo maskarada? Ovo je moj novi projekat. Ninja, osvetnik, maskirana pop zvezda kao Superman, kao Zorro, samo peva. Šta peva? Kolega znači? Poznaje nas samo? A, ninja se ne rukuju i ne govore pod maskom. Kako onda peva? A o pevanju nema ništa u zakonima. A, znači tuku se i pevaju. Dođi vamo da ti rascopam babu. Opet me zavitlavaš. Pa zato sam i htjela da radim sama. Znala sam da ćeš to da mi uradiš. Daj. Nemoj da se ljutiš. Samo ti nastavi. Dobro, kako to da se ja nikad ne zaljubim? Pa zato što su ti sve devojke lako mentalno zaostale. To se zove predostrožnost. Jeli staći nam onaj glupi cane, a? Znaš li samo da po ceo dan provodi u kupatilu? Ostavlja dlake na sapunu. Da, tako te volim. Slušaj, ispignaj mi onu crnu košulju, molim te. Vidimo se. Ne shvatam zašto te žene toliko vole. Alko si, uvaljuješ se ribama u gajbu. Neodgovoran si, nemaš para.
Tretiraš žene kao stoku. Mislim da je ovo posljednje presudno. Zašto moraš da se svađaš, znaš kako je? Ma ne, potpuno luda, treba je zatvoriti. Stvarno si ponekad zla. Ma nemoj. Sad je još i stranu držiš. Jesam i tebi ružna, jer imam velike bore, rekla je da me vara! Ovo nije kuća, ovo je ludnica. Zato i pripremaš drugog nezdašce da odlepršaš. Znaš šta? Ti si za lečenje, a ne ona. S obzirom na tvoje veze mogao bi da me smestiš i u ludnicu. Bravo!